se vidi dim i u tom momentu jedina misao mi je bila da idem kod sudije da mu kažem da i on sam to pogleda i da jednostavno procijeni situaciju, da nije nešto to normalno. Jer danas se radi mnogo manjih situacija u sportu se izriču drastične kazne ili se jednostavno mečevi se završavaju ili prekidaju. Ali njegova sugestija je bila, ili njegova jedina rečenica je bila da on nema tu šta puno da uradi, nego da on mora da lega da nešto uradi. Naš sam mu ja rekao da su prije toga ozvučenjem su dali na znanje gledalcima da radi neki pojedinac koji su imali pištaljke u gledalištu, da bi radi toga mogli prekinuti utakmicu. Na što sam se ja morao nasmijati jer je bilo jednostavno apsurdno. Za mene utakmica kreće u nekom drugom pravcu što se tiče moje glave, što se tiče moje psihe i ja se jednostavno više manje posvećujem samo tim ljudima koji su bili na tribinama i jednostavno više mi je pogled išao tamo nego na teren, nego na ono što rade moji momci.